Evo je sredina januara 2023. godine, a mi imamo bolest koju ja nazivam histerijom, bolest koja je ponovo došla, taj nevidljivi koji se rapidno širi eto ga u zapadnoj Evropi, a evo ga dolazi i na Balkan i stigao je, kažu, i u Srbiju. Da pa ćemo obratiti pažnju na ove vesti, dragi moji. A Ostanite sa mnom do kraja ovog videa da biste čuli nešto o Danilu Vučiću, Vučićevom sinu, da biste čuli ne, neku izjavu Ane Brnabić za Ujedin Arabske Emirate, da biste čuli nešto o hrvatskom policajicu koji je udaljen iz službe zbog poziva vojske Srbije. <kuh> Čućete i najnovije vesti iz Ukrajine od Mog da kažemo, pozdanog izvora i čućete još jednu, po meni, najbitniju vest, a to je, e sad ovo, ovo će ovaj deo publike koji nema visoku duhovnu inteligenciju razvijenu, koji, koji je na duhovnom niskom nivou i ovi koji inače i tu logičku inteligenciju nemaju baš razvijenu, e tu će već oni da kažu, ajde idem ja, brate, ja ne mogu ovo inicijacija smrti. Anđeo smrti. Pa to se ljudi odmah uplaše. Nemoj smrti da im pomeneš, uplaše se, znači ono, u, u gaćice se u kaki. E, a, nadam se da ćete izdržati da se ne ukakite, kakite u gaćice, jer, jer ovo je zapravo jedna veoma, veoma pozitivna stvar i tiče se magije. Magije. Magija koja će vas koja će vam pomoći da se reprogramirate od ove magije kojom vas oni programiraju još od ranog detinjstva. E, obratit ćemo pažnju na to šta je inicijacija smrti, šta je anđeo smrti, vrlo zanimljivo tumačenje Miguela Ruiza. Tako da, dakle, dragi moji, ostanite sa mnom do kraja da biste čuli o svemu ovome u ovom videu. A inače, čisto da kažem, snimio sam intervju sa Manjom Stefanović. Mi smo snimili intervju još pre... Pa ima dve nedelje, znači tamo krajem decembra prošle godine. I u tom intervju spomenula je crnu misu, to je crnu liturgiju evo koje se stvari događaju u našem okruženju i evo kako da se energetski zaštitite, tako da poznati ener energoterapeut i regresoterapeut Manja Stefanović i moj intervju sa njom, možete ga pogledati, bit će dole u opisu ovog videa, kao i u prvom pjenovnom komentaru dole ispod ovog videa, tako da pogledajte intervju sa njom, a ostanite sa mnom do kraja da... Da vidimo ove, ove vesti o ovoj Moroni i tom Krakenu, koji, koji opet spominju, znači... Idemo iz početka. Znači, ostanite sa mnom do kraja da čujete sve ovo što sam pomenuo, pa na kraju i tu inicijaciju smrti. Ok? Ajmo. Evo kada se očekuje da kraken novi soj morone pardon, stigne i u Srbiju. Epidemiolozi otkrili ko je najugroženiji. Wow ništa mi ovo, ne znam, ovo sad prvi put čitam, ne mogu, ne mogu da verujem, sad, se, sad ću, opet se, ću se ustresti, ustresom se sam se od straha. Ja o, isto i ono 2019. kako sam se ustreso od straha, tako sam i sada sam se ustreso. gotovo. Dakle, Kraken, novi soj morone koji je nedavno otkriven u Americi, rapidno se širi. U februaru će verovatno dominirati i u celoj Evropi upozoravaju epidemidolozi. Epidemidolozi, tako ćemo ih zvati. Epidemidologa, doktor Zoran Radovanović, kaže za, za kurir da je ovaj novi soj moparone takozvani jedan od stotine varijanti nevidljivog. Što se vršava na Rus. Vi počinje. Razumete? Izbjegavam algoritam. Razumete? vi koji me pratite znate o čemu govorim. E sad, dominira u jednom delu Amerike, ali se nije rasejao po celoj Americi. U Evropi dominira B.A.5, ali se očekuje da će u februaru i u Evropi, pa i kod nas, preovladati ova nova varijanta, jer je brzina kojom se ona širi velika. Naprimer, u Danskoj je pre 8 dana bio na 1 od 100, a sada je na 8, Ima tu karakteristiku da se za 8 dana udvostručuje. Kako oni to sve znaju? Oni stalno uzimaju uzorke iz iz vazduha, čoveče. Znači oni usisaju u vazduh jedan kubni kilometar vazduha, ovaj usisaju i onda oni sve to vide tu, te male sitne čestice. Ukoliko ga ne spreči neki drugi soj, ovaj bi mogao da dominira i u Evropi, ali za sada ga je jako malo u zapadnom delu Evrope. On navodi i da je kod nas počeo da raste broj zaraženih ovaj, tim nevidljivim, ali da to nije približno ono kao što je bilo ranije. Zbog toga nema mesta panici, pa da, kako sad, pa da ti ne širiš paniku, naravno, brate. Pa te, brate. Nema mesta panici, navikli smo da živimo sa nevidljivim, uvek je dobro izbeći infekciju, a kod nas većina građana je preležala ovu moronu, a jedan deo je i pelcovan. Tako dakle, da ugroženi su samo oni koji nisu primili dvovalentni pelc, a skoro nisu bili zaraženi. Svi bi trebalo da se zaštite i da se imunizuju, ističe doktor Radovanović. Pa da. I ja sad, kad bih rekao da sam ja za, za, nešto ili protiv nečega, možda bi me ovde strajkovali, pa ja zato neću to reći. Ali vi ćete izvući, izvući to iz mojega govora tela. Takođe, vi možete dosta toga da izvučete iz tonaliteta. Ne, nema potrebe da, da budete ezoteristi. <laughs> Dobro. Očekuje se da će brojke rasti. Ovo je kao da gledaš neki, slušaš neki crtani film smešni. Eto tako ovo trebate da doživite. Očekuje se da će brojke rasti i u drugoj polovini janora kada se deca vrate sa raspusta. A povećanje i broj registrovanih slučajeva od od gripa i drugih respiratornih infekcija. Pa šta je to Kraken? Pa to je ono što uh, ovi vladari i senke uzimaju iz uh, starih i grčkih i drugih mitologija razna biće i čudovišta, pa onda tako nazivaju, sasvim slučajno. Sasvim slučajno oni daju te nazive ovim nevidljivima. Stvarno su nevidljivi. Ali oni putuju putem informacije i tako se oni šire najviše. Podvarijanta um, morona nevidljivog xbb.1.5 podvarijanti Morona ona nevidljivo. Poznata je pod nadimkom Kraken, stručnjaci upozoravaju da se brzo širi najverovatnije, zato što ima neke velike prednosti u odnosu na trenutno dominantne sojeve Omikrona, pa u Burazeru, brate. Postoji mogućnost da bi ova varijanta mogla da ima sve veći učinak na broj obolelih od vida, ali ne ne vida, nego ono što počinje na Ali ne u predstojećem mesecu, jer je varijanta trenutno prisutna samo na vrlo niskim nivoima, piše Evropski centar za prevenciju i kontrolu bolesti. Oni pišu da je ubrzani tempo širenja verovatno posledica sposobnosti pod varijante da izbegne zaštitu imunološkog sistema koji, koju su pružale prethodne infekcije ili pelcovi, pelcovanja. Vidi kako oni, va, oni sad pokušavaju vama da instaliraju program kako je vaš imunološki sistem uh, ne može da, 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 se odbrani, znaš. I ova varijanta, podvarijanta tog mor, morone i moronskog toga, ona izbegava zaštitu vašeg imunološkog sistema. <laughs> Jao, brate mili. Dobro. Sljedeća vest. Stigao je, kaže u Srbiju, državni sekretar Ministarstva zdravlja, doktor Mirsad Đerlek. Kaže da još nema potvrde, ali misli da se pojavio novi soj morona nevidljivog. I u Srbiji, s obzirom na povećan broj zaraženih i da se očekuje njegova detekcija, poručuje da ne treba dizati paniku i da ga hrabri blaža klinička slika ovog novog soja, On je rekao da smatra da se novi soj pojavio i u našoj zemlji, ali da se očekuje njegova detekcija. Pa dobro, baš lepo. Moje lično mišljenje kaže da se on pojavio, ali da očekujemo detekciju ili registraciju. Mislim da je pitanje dana, s obzirom da je to već od, do Rumunije došlo i da imamo prve slučaje u Rumuniji, Sve ove situacije, praznici, migracije naših ljudi iz Evrope koji su došli da proslave novogodišnje, božične praznike, su uticale na pogoršanje epidemijske situacije, Aha. kazao je Đerlek na RTS-u. Radio televizija Srbije. Da li je to zaista televizija Srbije? Ukazuje da je u decembru bilo oko 500 zaraženih u danu, a da je sada taj broj veći od 1000 dnevno. Međutim, naglašava da ne treba dizati paniku. Samo da vam kažem, RTS Srbija, čuo sam o nekih mojih gostiju, a i sam se vodim tim, neki, tom, tim tom mišlju, da tu ne gostuje često predsednik Srbije. Tako da glavna zapravo televizija Srbije je ružičasta televizija, to je Pink, i tu najviše oni gostuju. Brnabić, Bićka Vučić i ekipa. I tu imaju oni Najveću gledanost Pa ta televizija ima najveću gledanost Kod ovih koji prate te Takav naš kontent Reality i nešto tog tipa Ovi koji su baš baš nisko Koji ne bi smeli da, Ni da čuju o inicijaciji smrte Kamoli da nešto o tome porazmisle Razumete Znači oni Oni zato tu i, i deluju I tako oni i ostvaruju naj, Najveći uticaj na, na svoj narod i na glasačko telo. Dobro, idemo dalje. Ovo jeste jedan, a zašto, oprostite, zašto RTS nije, pa nije ni Vučićev, ali nije ni srpski. N nisam sigurno u to. Evo vi ostavite komentar ako mislite da je tako, jer nakon, nakon 5. oktobra imamo situaciju jednu situacija za razmotriti poprilično. I neki kažu da tad RTS više nije bio RTS. Presto da bude srpski. E, ovo jeste jedan od najzaraznijih sojeva kako naučnici kažu, koji su mnogo iskusni, imaju mnogo više znanja od mene u tom poslu. Još nemam potvrdu, ali verovatno postoji s obzirom da na broj novo, novo zaraženih. Da. Dobro. Idemo dalje. Sad gledali smo crtač film, je tako? Malo bilo, bilo je zanimljivo, malo smo se posmejali, sad idemo dalje, ok? <laughs> idemo na sledeće vesti. Ah. Jedna novinarka, kaže Jovana Grigorijević, ne može da se seti ni jednog primera da sin šefa države bude deo državne delegacije kao što je to bio Danilo Vučić na proslavi dana Republike, Republike Srpske. Dakle sin predsednika Aleksandra Vučića Danilo Vučić koji nema službene funkcije nalazio se među počasnim zvanicima zvanicama u Istočnom Sarajevu na obeležavanju dana Republike Srpske koji je Ustavni sud BiH proglasio neustavnim. Predsednik je, međutim, negirao da je njegov sin bio deo zvanešnje delegacije Srbije, ističući da je odlazak u istočno Sarajevo bio samo da Nilova želja i ništa više. A ja sam jutru, ovo, ja sada samo pustim ponekad dnevnik da bih, ne bih li dobio ponekad, to jest ne pustim ja, nego slušam ono što je na televiziji što upale moji roditelji, ovo, i između ostalog čujem dnevnik. I slušao sam Anu Brnabiće. I onda s vremena vreme moji roditelji sa posmehom nekim, jao šta ti izmišljao, šta ti izmišlja, šta ti ovo, šta ti ono. I onako vidim dozu iritacije kod njih, koju sam ja imao nekad ranije, sad nemam. Ja samo ovako pomislim, slušajući Brnabićku. Ne, ne vidim ni jednu emociju u njoj. Nema emocija u njegovom u, nje, u njegovom pa nisam ni porešno rekao u njenom tonalitetu ovaj njegovom njenom tonalitetu ne vidim ni jednu ne čitam ni jednu emociju ona samo ima zadatak šta treba da kaže kako da to iskaže i kako treba da nahvali Vučića i opet pominje po hiljaditi put jedne te iste stvari kako su žuti upropastili državu, kako ovo, kako opozicija, ovako, onako. Jeste, opozicija je takva. A ja se u sebi mislim onako, ja obre srcko. Baš tako sam u sebi izgovorio, srcko. Zato što ona to, totalno nesvesna šta ona trenutno radi. Ona jeste svesna da je vela izdajnik, ona zna to, ali ona nije svesna težine koju ta njena uloga nosi u njenoj budućnosti, i u, njenom duhovnom i u njenom fizičkom životu. Zato kažem srcko. Jadna, bre, vrate. Ne, nije ona svesna. Šta sebi samo i čini. Um, kaže ovako Gligorijevićka. Razmišljam o dva oca. Jedan je Aleksandar Vučić, drugi je Charles. I razmišljam kome li je Bože teže? Zaista se tolika alarma podigla iz režimskih medija zbog postavljanja legitimnog pitanja otkud Danilo tamo. A moje mišljenje o samom Danilu je takvo, dragi moji, da je to, nisam siguran, ali 99% mislim da je to jedno razmaženo dete. O kom je Aleksandar Vučić pričao ranije, eto, on radi, ta... ne znam da je Beše radio, neka fabrika se otvarala, on, on sam želi tamo da radi i ja ću to da isto, da, on će da isforsira da njegov sin radi tamo da spaja, prespaja kablove. Ne znam šta je još pominjao, da, nek, neku fizikaliju, tipa ono, branje malina. I on to podržava. Pa, on je to pričao pre 7-8 godina, sećam se, na televiziji, javno i da će on svog sina ih da gura tako da on to, znaš. Pa kako je sad tvom sinu? Koliko ima godina staža? Kako je brao maline? Kako je prespajao kablove u tamo nekoj juri ili drugoj inostranoj kompaniji koja dobija od nas subvencije, a nama isplaćuju minimalce, a sav prihod od izvoza ostvaruje ona sama i taj prihod unosi u svoju rodnu zemlju. pa kako ovaj kako je sad Danilo tvoj? Hm? Tolke godine radio, je l'o? Od kako se ti to izjavio? 7, 8 godina staža. Ajde da malo ja intervjušem tog Danila, pa da ga stavimo na poligraf, pa da vidimo šta će on tu reći. A da stavimo Janu Brnabić malo na poligraf, pa to sve što ja čujem u, nje, u tonalitetu njenog glasa, kroz moj lišni poligraf ona ne može da prođe nikako. Ali ajdemo malo to i i na na fizičkom jednom uređaju da postavimo i Vučića i Brnabićku na taj poligraf pa ljudi moji Toliko su hipnotisani ovi njihovi da čak i tada ne bi poverovali, rekli bi i da taj poligraf se raspršti kao u onom Simpsonovima kad, kad Homer kaže, jel razumete? Razumem. <laughs> poligraf se raspršti. Znači, čak i da se taj poligraf raspršti na njihovu laž, oni bi dalje verovali. Toliko je dobra bila njihova hipnoza do sadašnja. Premijerka Srbije Ana Brnabić izjavila je da je tokom posete u Ujedinjenim Arabskim Emiratima imala veoma dobar sastanak sa predsednikom Interpola, Ahmedom Naserom Al-Reisijem, koji je potvrdio da se za njegovog mandata aplikacija Kosova za članstvo u toj organizaciji neće naći na dnevnom redu. Brnabićka je za TV Pink, pa naravno, ocenila da je to za Srbiju posebno važno jer su po njoj dve važne ključne institucije, Interpol i UNESCO, pokušavam da imitiram, ali ne umem ja to kao Simićić ume bolje. I važno je da se u njima ne razmatraju zahtevi Kosova sa, za članstvo. Prezadovoljna sam rezultatima posete Ujedinih, Amerske, Ujedinih Arabskim Emiratima i, za, i sa radnjom sa tom državom, rekla je ona i dodala da je prošle godine potpisalo 10 sporozima sa UAE. Dobro, ajde, bešte. Večerni list hrvatski policajac udaljen iz službe zbog poziva vojske Srbije. Šta se bre tu radi? Sad kad pročitam ovakvu vest, meni u glavi je odmah konfuzija. Kako bre? Šta? Kako hrvatski policajac udaljen iz službe zbog poziva srpske vojske? Kako bre poziva srpske vojske Hrvatske policajac? O čemu pričate, bre? I to je samo konfuzija nasto stvori konfuziju da bi privuko gledalce da da kliknu i da pročitaju. Vukovarsko-sremska policija udaljala je u novembru iz službe 21 godišnjeg policajca koji ima do, dvojno državljanstvo, znači ima državljanstvo i Srbije i Hrvatske, jer je preuzeo poziv Vojske Srbije za upis u vojnu evidenciju piše večernji list. Znači, to je mladić srpske nacionalnosti, udaljen iz službe po disciplinskom postupku i on je u Vukovarsko-sremskoj policiji su naveli da je mladi hrvatski policajac teško naštetio interesima službe i njenom ugledu, kao i da je uda udaljenje iz službe bilo nužno zbog preuzimanja poziva za upis u Vojnom evidenciju Republike Srbije. I bez do tome da, da ovo vesti svog rukovoditelja. U suštini, skroz nebitna vest, Srbin ili Hrvat deo je jednog istog naroda, a pitanje, pitanje nekad je Hrvat veći izdajica svog hrvatskog naroda, nekad je Srbin veći izdajica svog srpskog naroda. A čovek koji veruje u dobrotu, ili nazovite ga, koji čovek koji veruje u Boga, čovek koji veruje u božansku pravdu, će pre spasiti i tuđu naciju nego li što će čovek koji je Zagrizo u nemoral, a pripadnik je te nacije. Tako da, Srbin Hrvat je samo polarizacija kojom pokušavaju da nametnu mržnju jedni prema drugim. Ne samo Srbin Hrvat, isto je Šiptar, Srbin i tako dalje. Idemo na vest, preo što pređemo prave, na inicijaciju smrti, idemo na vest iz Ukrajine. Ukrajinska vojska, e da, samo, ovaj, znate zašto imam ovo, ove slušalice? I oprostite ako čujete mljaskanje, prosto ne može, pokušavam to da ublažim koliko god mogu dok govorim, ali prosto ne može zato što je mikrofon izuzetno blizu, a tada je zvuk najkvalitetniji. A nosim slušalice, ne koristim ovaj moj mikrofon za podcast, zato što komšija buši ovde, i neke živ zdrav komši. Neka, neka je samo takva galama i, ja ću da budem zahvalan Bogu. Samo da ne bude ono sa onim mučenjem i maltretiranjem kučića koje ostavljaju same i koji zavijaju po ceo dan. Znači to je užas. E, maltretira život nju je ugrožava ovaj komšiluk. Tako da zbog toga, ovaj, ove slušalice zapravo imaju hardverski instaliran um, avoid, da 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 ublažavaju ili čak skroz neutrališu spoljne zvuke a samo ono što je najbliže to ovaj reprodukuju. Idemo na Ukrajinu. Dakle, ukrajinska vojska nema mogućnost da pokrene širu ofanzivu bez dodatnog poboljšanja njene vatrene moći. Tačnije oko isporuke borbenih tenkova i oklopnih transportera, to navodi britanski independent pozivajući se na izvore pojedinih zvanišnika. Znači, ukrajinska vojska nema mogućnost da pokrene širu ofanzivu. Nedavno se iz Londona moglo čuti da Britanija razmatra na mogućnost da Ukrajini pošalje svoje osnovne borbene tenkove Challenger 2. I još jedna bitna vest. Uh, Podgorodne je zvanično prešlo pod kontrolu ruskih snaga i još jedan ukrajinski glumac koji je odlučio da pređe u redove nacionalista, zove se Dmitri Linartović, koji se borio u sastavu ukrajinske 46. brigade, upao je u solidarski kotao muzičara i teško je povređen. On je objavio snimak na kome je na najavio neočekivanu pobedu oruženih snaga u Ukrajine, Znači, najavio je neočekivanu pobedu onožarnih snaga Ukrajine u trenutku kada je PMC Wagner čistio okolinu Soledara. Sada je teško ranjen i kaže, kijevske formacije i dalje trpe velike gubitke u besmislenoj borbi za grad protiv orkestarta oni priznaju svoj poraz i ne razumeju zašto da nastave borbu jer je grad pao pod kontrolu Rusije a generalštab Ukrajine to licemerno ignoriše šaljući ljude u sigurnu smrt tako je do da je ono što sam ja uvek pričao i uvek ću ponavljati da je ovaj rat predstava u kojoj nažalost ima puno žrtava, a predstava je samo da bi se ekonomska kriza produbljivala i da bi oni koji inače vladao i senke, koji su vladali, da bi i dalje vladali sad pod još jačom, imali nas pod još jačom svojom kontrolom. Ok, e sada se možemo baciti na ono što je u suštini najbitnije, što sam najavio na početku ove emisije ovog videa, a to je inicijacija smrti. Kaže, prigrlite anđela smrti. I tu su se sad svi ovi neki uplašiti, šta, jao, jao, ne mogu, šta, ovo smrt, ne, beži od smrti, beži od smrti, <laughs> pa nije baš tako. Um, kao što vi mislite. Evo da vam pročitam nešto, onda ćemo dešifrovati zajedno. Vi u komentarima, ja ovako. Dakle, inicijacija smrti prigrlite anđela smrti. Kaže, konačni način na koji možemo postići vlastitu slobodu je taj da se pripremimo za inicijaciju smrti. Da samu smrt prihvatimo kao svoga učitelja. Anđel smrti može nas naučiti kako da istinski budemo živi postajemo svesni da u bilo kom trenutku možemo umreti. Samo u sadašnjosti možemo biti živi. Istina je da ne znamo hoćemo li sutra umreti. Ko to zna? Što ja kažem? Svaki dah naredni ti ne možeš biti siguran da ćeš, ovaj, da ćeš udahnuti. Kako, kako si ti siguran u to? Ko to zna? Zamišljamo da, da nas u budućnosti čeka još mnogo godina. Ali, da li je tako? Ako odemo u bolnicu, pardon, ako odemo u bolnicu i lekari nam kažu da nam preostaje samo nedelju dana života, šta ćemo učiniti? Imamo dva izbora. Jedna je mogućnost da patimo zbog toga što Čemo umreti i da svima objavimo, jadan ja, umreću jao, i da doista napravimo pravu predstavu od toga, jel tako? Umreću jao, kuku. A druga mogućnost je da svaki trenutak iskoristimo kako bismo bili srećni. Kako bismo radili ono o čemu zaista uživamo ako nam preostaje samo nedelju dana života uživajmo budimo živi možemo reći sada ću biti ja sam više neću živeti pokušavajući da ugodim drugim ljudima više se neću plašiti onoga šta misle o meni zar trebam razmišljati o tome šta drugi misle Ako ću za nedelju dana umreti, pa biću ja sam. Na kraju krava, svi smo mi sami. Ja iz moje percepcije samo imam utisak da su svuda oko mene tu neki moji bliski ljudi. Da li su zaista bliski? Koliko puta vas neko od najbližih uvredi, povredi, ostavi, ponizi, slaže, napusti vas? Pa niko vam to ne garantuje. Pa to, to, je život. E sad, ti biraš, hoćeš li da sebe pržiš tom negativnom energijom, razumeš, Ovo. ti si osujećen, ti čak ako, još ako neko mrzi tog koga je uvredio, povredio, ostavio, pa to samo pržiš sebe tom mržnjom, bre. Zašto da to radiš? E, to je ovde, budi sam. On, on ovde uopšte ne, ne priča o tome da budete sad egoisti. Baš naproti, baš suprotno. <kaj> Možda da će vam biti sad jasnije. Kaže, anđeo smrti može nas naučiti da svaki dan živimo kao da nam je poslednji. Kao da nema sutrašnjice. Svaki dan počinjemo sa rečima. Budan sam i vidim sunce. I suncu ću pružiti svoju zahvalnost. Biću zahvalan svemu i svakome Stoga što sam još uvek živ, imam još jedan dan da budem ja, da budem ja sam. Ja sam onaj koji jesam, e to je ja sam zapravo što on ovde priča. Na takav način ja shvatam život i tako me je naučio Anđeo smrti da budem u potpunosti otvoren. Da znam kako se ničega ne trebam bojati. I naravno da ću prema ljudima koje volim postupati s ljubavlju, jer to bi mogao biti poslednji dan u kojem im mogu reći koliko ih volim. Ne znam hoću li, te, hoću li tebe ikad voleti više, da, da, hoću li te ikada videti više i zato se ne želim svađati sa tobom, kažete svom najbližem ne znam hoću li te ikada videti više i zato se ne želim svađati s tobom a šta ako se posvađam sa vama i izgovorim vam sav onaj osjećajni otrov kojeg sam spremio za vas a vi sutra umrete oho kaže o moj bože sudac će me uhvatiti i osjećaću se jako krivim zbog svega što sam vam rekao Kaže, sudac će me uhvatiti, ali sudac, so, onaj sobstveni sudac, znaš, kad samog sebe kritikuješ, to je nekad i korisno, ali uglavnom nije korisno. Znaš, kad ti sam sebe, ti si ovakav, ti si onakav, ti si užasan, ti si ovo, zašto si ovo uradio, kaji se celog života i trebaš da se kaješ, ali stvar u kajanju je da ne ponavljaš svoje greške, opet a ne da sad te, ti sebe srozavaš i srozavaš i emotivno ubijaš i da zaračiš tom svojom tugom i da, zara, za, da tom tugom zaražavaš i ostalo kod tebe. Eto ti je histerija. <laughs> Eto, to, to je plod histerije isto. Ona histerija o kojoj sam pričao na početku videa. <clears throat> jer sve se kroz to zapravo širi, jel? kroz tu negativnu emociju, jer iznutra iz nas tu buja posle. Dakle, a šta ako se posvađam sa vama i izgovo, izgovorim vam sav onaj osjećajni otrov kojeg sam spremio za vas, a vi sutra umrete? O moj Bože, sudac, moj vlastiti sudac će me uhvatiti i osjećaću se, osjećaću se krivim zbog svega što sam vam rekao. Čak ću se osjećati krivim zbog toga što vam nisam rekao koliko vas volim. Ljubav koja me usrećuje jeste ljubav koju mogu podeliti s vama. Zašto mi je potrebno nijekati da vas volim? Nije važno volite li i vi mene zaozvrati, ja mogu sutra umreti. Ili vi možete sutra umreti. Ono što me sada usrećuje je mogućnost da vam kažem koliko vas volim. Svoj život možete živeti na ovaj način, ako tako živite i pripremite se za inicijaciju smrti, u inicijaciji smrti zauvek će umreti stari san kojega nosite u svome umu. Da, sećate, sećaćete se nametnika, suca, žrtve i onoga u što ste verovali, ali će nametnik biti mrtav. Eto, to će umreti u inicijaciji smrti. Nametnik, to jest taj deo vašeg ega, nije se lako prepustiti inicijaciji smrti jer će se sudac i žrtva boriti svim snagama. Oni ne žele umreti. A ako osjećamo da ćemo umreti, u tom se slučaju i sami plašimo smrti kad živimo u snu planete, e sad ovo ovaj je bitno, kad živimo u snu planete, to je kao da smo mrtvi. Kogod preživi inicijaciju smrti, on će primiti izuzetan dar. Uskrsnuće. Primiti uskrsnuće znači i uskrsnuti iz mrtvih. Biti živ, ponovo biti slobodan. Uskrsnuti znači biti poput deteta divlji i slobodan, ali s jednom razlikom. Razlika je u tome što umesto nevinosti imamo slobodu i mudrost. U stanju, u stanju smo raskinuti s našim pripitomljavanjem, ponovo postati slobodni i isceliti svoj um. Predajemo se anđelu smrti znajući da će umreti nametnik a da ćemo mi i dalje živjeti zdravog uma i savršenog razuma. Tada ćemo biti slobodni iskoristiti svoj vlastiti um i upravljati svojim životom. Tome nas na toltečki način uči anđeo smrti. Anđeo smrti nam prilazi i kaže vidiš da je sve što ovde postoji moje. To ti kaže anđeo smrti, slušaj ovo, Anđeo smrti prilazi i kaže, vidiš li da je sve ovo što ovde postoji moje, nije tvoje. Tvoja kuća, tvoj supružnik, tvoja deca, tvoj automobil, tvoja karijera, tvoj novac, sve je moje. I ja ti to mogu oduzeti kad god poželim. Ali za sada se time možeš koristiti. Ako se predamo anđelu smrti, bit ćemo zauvijek sretni. Zašto? Anđel smrti ima, to jest za, zato što anđel smrti odnosi prošlost, kako bi se život mogao nastaviti. Za svaki trenutak koji je prošao, anđel smrti uzima jedan deo, deo koji je mrtav, a mi živimo u sadašnjosti. Nametnik naš, želi da prošlost nosimo sa sobom i zato nam je tako teško da budemo živi kad pokušano kad pokušavamo živeti u prošlosti kako možemo uživati u sadašnjosti kad sanjamo o budućnosti zašto moramo nositi teret prošlosti Kad ćemo živeti u sadašnjem trenutku kada kada ćemo živeti u sadašnjem trenutku e to me nas podučava anđeo smrti Pa, ajde sad kažite mi da li je ova priča zastrašujuća vama ili zapravo priča koja je nadahnjujuća. Ostavite mi komentar, baš me zanima vezano za inicijaciju smrti, to je za anđela smrti. Da li vas je uplašio ili vas je zapravo, ili vam je zapravo uneo optimizam? Objavite rat svom namestniku, kako ga ovde zovu. Nametniku, prostite, svom nametniku. Jedino tako ćete moći da uživate u svom novom snu. Tako, dragi moji, hvala puno što ste do sada ispratili ovaj video. Vi ste gledali Profa podcast, ja sam Miloš Živković Profa. Ako već to niste učinili, zamolio bih vas da se subscribeujete na kanale Profa Podcast i Profa Podcast 2. Uh, još jedna stvar, spomenuo sam na početku ovog videa uh, intervju sa Manjom Stefanović, koji sam snimio vezano za um, koje se stvari događaju u našem okruženju, kako da se energetski zaštitite, crna misa, crna liturgija, pa eto, manja je energoterapeut i regresiv I evo neke čisto stavke iz intervjua. Kaže, kao što geni imaju, mislim, intervju će biti u opisu ovog videa i u prvom pinovnom komentaru dole ispod ovog videa, a evo sad ću vam čisto neke beleške koje sam zapisivao tokom intervjua, sad ću vam ovde pročitati, ali mislim da ono, vredi odgledati ceo intervju. Kao što geni imaju svoje duhovne aspekte, tako i planete imaju svoje duhovne aspekte. Naš sudbinski tok je izvestan, samo je pitanje, e šta je pitanje, to o tome je pričala. Imamo slobodu izbora, ali u ograničenom tempo života iz kojeg sam izašla, nešto o tome. Onda ljudi koji se bave duhovnim stvarima, šta je sa njima, pitao sam je o načinu molitve koja je molitva najbolja, onda mi imamo snagu samo kada ostvarimo lično dobro i to dobro možemo da delimo sa nekim drugim. Ako se mi unutra osjećamo osiromašeno, ako smo osiromašeni, šta onda mi možemo da delimo drugima? Koliko je bitno da čovek kada se probudi ujutru, kada leže da spava, da, da odradi molitvu ili neku drugu vežbu, to sam isto pitao, razlika između duha i duše, Onda pričala o zloduhu, pitanja o pojavi iritacije kod protivnika, to sam joj pitao. Tačno se vidi kada ti dođe neki narkoman monah, a kada ti dođe monah, tačno se kaže vidi aura, e, jaka želja, volja, što o tome smo pričali, ne, osoba te napada, kako se odbraniti na energetskom nivou. Onda je pričala o crnoj misli, liturgija sa zlom energijom, pitao sam joj šta ako tu upadne u toj dok se drži ta crna misa, upadne monah čiste duše, monah ili neki čovek prosvetljeni, prosvećeni, da li bi, šta bi se desilo? Vrlo zanimljivo. Eto, a, tako da pogledajte intervju, bit će, kao što rekoh, ispod ovog videa i, eto, želim vam sve najbolje, da ste živi, zdravi i vidimo se u nekom od narednih videa. Sve najbolje.